Poštovani gledalci, pratite emisiju Uz jutarnju kafu, družimo se sve do podneva. Broj telefona na koji nas možete dobiti i postaviti neko pitanje je 011-265-0485, dakle 011-265-0485, ukoliko možda želite da pitate nešto mog narednog gosta. U pitanju je gospodin Radoš Pejević, predsjednik Saveta za porodicu i socijalno pitanje Srpskog pokreta Dveri. Dobro jutro, gospodine Pejević, dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Kako ste? Bogu hvala, dobro. Dobro, hvala na pitanju. Takođe. Evo da na samom početku možda negde razjasnimo ili pokušamo da objasnimo. Vi ste mi rekli, novinari vas ovih dana isključivo zovu kako biste komentarisali ta neka aktualna dešavanja u Skupštini. Pa moje pitanje će biti vrlo slično kao pitanje mnogih kolega. Pa svi smo svedoci nasilja koje ova vlast provodi nad opozicijom i nad svim građanima Srbije. Pretpostavljam da vas interesuje ova posljednja situacija koja se desila na sednici administrativnog odbora. Pa pre svega ja i lično želim da kažem da sam ja ponosan što je predsjednik našeg pokreta stao u odbranu svih onih građana koji su glasali za Dveri, koji se bore protiv ove tiranije i nepravde. A sad dok sam putovao ovamo, meni je jedna misao pala na pamet od Njegoša koja kaže: Vuk na ovcu svoje pravo ima katirjanina na čoveka, ali tirijanstvo stati nogom za vrat, ljudska je dužnost najsvetija. E sad, ja smatram da je naš predsjednik u tom trenutku zaista radio pravu stvar. On je branio ljude koji su glasali za nas, branio je čast i borio se za pravdu. I to više nije imalo smisla, jer jedino nasilje koje se dešava u Srbiji jeste nasilje koje sprovodi ova vlast. Ono što je bitno da se kaže, nisu oni počeli samo sad sa tim. Sjetite se samo kada su bili parlamentarni izbori, pa Republička izborna komisija, pa krađa izbora, pa kada su nas pustili na jedan glas, kada su nas potpuno sve ponizili, kada su iscenirali nasilje u holu, kada niko nije dotakao onu navodnu gospođu iz Republičke izborne komisije, a mi smo optuženi da smo činili nasilje, oni su tad krenuli. Vidim da je predsjednik Vučić izjavio, koliko vidim to se nalazi u novinama, da je to nekakav, da su Dveri nekakva fašistička organizacija. Nikada nije zabeležen ni jedan slučaj gde su Dveri bile nasilne i da je to dokazano. Dakle, oni imaju samo priču, medijsku predstavu, medijsku farsu, spinovanje svakodnevno i jednu maglu prividnog života u Srbiji, a svi znamo kako se u Srbiji živi, jer ova vlast ne zna da vlada državom, znaju samo da nas drže u predizbornim agonijama, u medijskim farsama, u reality showima i tako dalje. Dakle, mogu i lično da kažem da su imali poziv od nekih javnih ličnosti koji su nam čestitali na pokušaju da se odupremo ovome što oni sprovode. Jer pazite, pet opozicionih poslanika, od tih pet, dva su šefa poslaničke grupe, izbačeni iz Narodne skupštine. Sjetite se predsjedničkih izbora, kada su ukinuli skupštinu. Da li je to nasilje? Evo, da li je to nasilje? Pa jeste li? Pa da li je nasilje? Evo, ja pitam građane Srbije, da li je nasilje da ukinete jedinu mogućnost gde opozicija može da se pojavi? Pošto je totalni medijski mrak. Gde može opozicija da se pojavi ako ne u Skupštini? I vi izbacite dva lidera opozicije. Evo, pred nastupajući beogradske izbore. Gde možemo mi da se pojavimo sem tamo? Dakle, moj zaključak u svemu tome, a mislim da to više niko ne veruje u tu njihovu priču, da su Dveri nasilne, Dveri se bore za pravdu i istinu. I borit ćemo se. A šta smo trebali da uradimo? Imali smo dve opcije. Da kažemo, pa dobro, nema nikakvih problema, ništa, vi nas gazite, ponižavajte, evo ništa, mi idemo kući i tako dalje, okrenemo se i odemo. I šta ćemo da kažemo svim onim ljudima koji su glasali za nas? Koja je to poruka naša građanima Srbije? Da oni mogu da nas gaze, da mogu da ponižavaju sve naše porodice, da sve mogu da nas uništavaju, a da mi treba samo da sagnemo glavu i da se okrenemo. Ne, mi moramo da se borimo. I u tom trenutku to je bio jedini i mogući, i pravi, i iskreni način. Ovo je dokaz da su Dveri opozicija, jedina opozicija koja se bori
za ono što je prava vrednost u Srbiji, a na kraju krajeva ovo je dokaz da nema demokratije, ovo je dokaz da oni ne vladaju argumentima, ovo je dokaz da oni sukob argumenata više ne smatraju kao sistem komunikacije, nego sprovode silu. Predsjednik administrativnog odbora Martinović nije dao reč. 5 narodnih poslanika se javilo, on apsolutno nije dao reč. Uzeo je pravo koje mu ne pripada, on je uzeo zakon u svoje ruke, oni su uzeli državu u svoje ruke i ne dozvoljavaju da se opozicioni lideri i narodni poslanici obrate narodu i da oni opravdaju glasove koji su dobili na izboru. Nema nekog telefonske veze da vidimo ko nam se javlja. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Da li se čujemo? Vlado, imamo li nekoga na telefonskoj vezi ili ne? Nemamo, dobro. Budite strpljivi kada dobijete vezu, dakle ne možemo baš odmah iste sekunde da vas uključimo, ali svakako tu smo da čujemo i vaše mišljenje. Gospodin Pejoviću, ta politika nezameranja pojedinih članova opozicije nekako postala opšte popularna. Dveri ne pripadaju toj grupi. Ne, mi nismo politički korektni, mi ne prihvatamo ovu vrstu političke korektnosti i nećemo biti politički korektni prema onima koji se ponašaju nasilno, osijano, bezobrazno i koji na sve druge načine pokušavaju da ne samo destabilizuju ovu zemlju, nego da obezvrede svakog građanina, sve naše porodice i oni su ti koji su Narodnu skupštinu pretvorili u farsu, jer se oni tako obraćaju narodnim poslanicima. Svi koji imaju prilike da prate zasedanja, i ja budem često u Narodnoj skupštini u informativnoj službi i mogu da kažem iz tih prvih redova da je njihovo ponašanje zaista ne samo što je bezobrazno, oni se ponašaju toliko nadmeno da ni jedno mišljenje opozicije oni ne smatraju za ozbiljno. A što se tiče te političke korektnosti, ona je prošlost. Mi moramo da se borimo, da se izborimo, da živimo bolje. I mi ne vidimo drugi način nego da promovišemo svoje stavove, da ističemo svoje mišljenje, da se borimo za pravdu, da se borimo protiv nepravde na sve moguće načine. I kada je predsjednik Dveri Boško Obradović najavio gerilsku borbu, ovo i podrazumeva to. Mi moramo na sve načine da se dovijamo kako da srušimo ovu izdajničku vlast koja je zaista prevršila sve mere. Da vidimo da li sada imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje. Zovem iz Beograda, zovem se Zagorka. Poštovanje, Zagorka. Htjela bih da vam kažem, ja sam pratila to zadnji put kad je bilo na tom odboru skupštinskom, ono što je prikazano. Ali je bilo prethodno, kako vlast nije saopštila da se Srpska radikalna stranka napustila sednicu. Je li napustila zato što je bila zadovoljna ili što je nezadovoljna? I to treba vlast da objasni. A ja vam kažem, ogledalo ponašanja, recimo opozicije, to je ogledalo vlast. Jer vlast je ta koja treba da usmerava u pravom pravcu. Ne može vlast stalno da napada, ne da reći da opozicija, a ovamo su u pravu. Ja želim da podržim svako ko radi na pravom putu, a smatram i Dveri isto tako. Dobro, hvala. Iako sam pristala za Srpske radikalne stranke. Dobro, imate možda neko pitanje za mog gosta? Molim? Jel imate neko pitanje možda? Pa pitanje je da li je tačno da su radikali napustili tog trenutka ispred zato što su bili nezadovoljni ili zato što su bili zadovoljni? Zašto vlast to nije rekla? Dobro, hvala vam što ste se javili. Pa prvo je pitanje za vlast, koliko sam ja shvatio zašto vlast to nije rekla, tako da to ne bih mogao da odgovorim na to pitanje. A ono sa čim mogu da se složim jeste da jesu oni ogledalo svega i da oni jesu ti koji su agresivni i koji pokušavaju na sve načine da isprovociraju opoziciju. Mi smo tražili potpuno običnu stvar. Samo da se kaže obrazloženje i razlog zašto je predsjednik Dveri isključen sa sednice na 20 radnih dana, a ne znam koliko to građani Srbije znaju. Pošto su mene neki komšije pitali, rekli su im pa nema veze, to je 20 dana, to će brzo proći. To je 20 radnih skupštinskih dana, što može da bude i po 2 meseca. Dakle, tražili smo potpuno normalnu i zakonsku stvar. Dakle, mi verujemo u pravo,
verujemo u pravdu, verujemo u zakone. Oni zakon ne poštuju. Mi smo samo tražili da se ispoštuje zakon, skupštinska procedura. Oni to nisu uradili. I na tako osion način, nastupajući prema svima, šta smo u drugom mogli da uradimo? Nego da se borimo za to. I videli ste da su oni bili nasilni, čak i u hodniku i tako dalje, tako dalje. Tako da o njihovom nasilju zaista ne bih više da pričam. Svima je jasno da su oni nasilnici i da oni čine nasilje. Neka neko iznese samo jedan dokaz kada su Dveri i gde su to Dveri bile nasilne, a pa onda možemo to da razgovaramo. Evo, Maja Gojković je bi izlazila sa nekim modricama, pokazivala šta joj se dogodilo. I nekako čini mi se vi toliko kao pokret propagirate te neke porodične vrednosti, jednu zdravu politiku, onda vas predstavljaju kao fašiste, predstavljaju vas kao nasilnike, predstavljaju vas kao ljude koji ne poštuju žene, koji su tu da se fizički obračunaju i tako dalje. Zar nije to toliko kontradiktorno i da onda zapravo onaj ko bi možda i želeo da nađe sredinu, nalazi se na nuli u čitavoj toj priči? Slažem se, tačno. Mi smo porodičnu politiku stavili na prvo mesto i u okviru porodične politike sigurno ne stoji tačka da je samo povređivanje dozvoljeno i normalno. Tako da samim tim predsjednica Skupštine ne zagovara porodičnu politiku jer se samo povredila i lažirala je medicinsku dokumentaciju, to jest pogrešnu dijagnozu. Ja koji sam laik, profesor sam književnosti srpskog jezika, piše da se radi o povredi podlaktice, a ona je pokazivala povredu ovde. Tako da nasilje koje je predsjednik Skupštine Maja Gojković izvršila nad svim građanima Srbije, smatrajući ih malo umnim, nije uopšte za komentare. A vidim da je sinoć u Dnevniku također razgovarala o tome da je jedini smisao obavljanja politike da se Dveri izbaci iz Skupštine. I mi to znamo i mi se borimo i mi nećemo dozvoliti da nas izbaci iz Skupštine i učinit ćemo sve da tu i ostanemo, jer smatramo da je naša politika prava politika, da je porodična politika, politika broj jedan koja može Srbiju da izvede i iz privredne, i iz ekonomske, i iz moralne i svake druge krize, i mi nećemo dozvoliti da sve naše porodice budu uništene zbog njih. Da, dokazali ste da se ne plašite, dokazali ste da vrlo čvrsto stojite iza vaših stavova. Međutim, praksa pokazuje nešto potpuno drugačije. Vi kažete borit ćemo se, da li ćete uspeti da se izborite? Šta zaista mislite? Šta je realno? Obzirom na to da pričate o tom nekom nasilju koje možda nije fizičko, ali je neke druge prirode koje takođe može biti podjednako opasno, čak možda i opasnije od tog fizičkog nasilja. Prvo, mi se ne plašimo. Drugo, mi verujemo u naš narod. Mi verujemo da naše vreme dolazi. Verujemo da srpski narod ima snagu, da ima dušu, da ima želju, da ima volju, da ima nadu. I ja kao predsjednik Saveta za porodicu Srpskog pokreta Dveri želim danas i da poručim građanima Srbije da se ne plaše, da znaju da izlaz iz ove situacije postoji, da mi na život gledamo pozitivno, da nije ovo život kakvi smo se mi borili da bude. Ono što se vidi u Republičkoj skupštini, ono malo prostora koliko mi dobijamo, to je samo mali delić onoga što mi u stvari radimo. Zaista verujemo u to da uz narod, uz neki širi front, uz snagu koju zajednički možemo da imamo, mi možemo zaista da izađemo iz ovoga. Ja sam pratio vesti pre nego što sam isto dolazio. Svaka vest počinje skandalozno, nesreća, tragedija, krađa, osuđeni. Dakle, agresija. Dakle, mediji učestvuju zajedno sa ovom vlašću u toj negativnoj propagandi, u širenju crnila. Pre mene je bio gost, psihijatar Marić, koji je govorio o toj depresiji, negativnosti. Sistem vrednosti koji ova vlast širi je depresivan, razuzdan. Sve što radi ova vlast, radi da razbije porodicu. A zašto? Zašto? Zato što kad smo razbijeni, mi smo slabi. Zato je bitno da jedna četvoročlana porodica bude razbijena. Prvo, intelektualno,
preko medija, nam samo šalju te poruke. Drugo, reality programi, uživo, Farma, Zadruga, Parovi i tako dalje. Ljudi su se pretvorili u gledače TV-a, u zombirane ljude ispred malih ekrana koji ne znaju šta je realan svet i realan život. Dakle, njihov cilj je da razbiju porodicu. Jer ako razbiju porodicu kao zaista suštinsku i ekonomsku jedinicu društva, oni su razbili sve. Jer mi na porodicu ne gledamo samo kao na osnovnu jedinicu društva koja znamo za tu formulu koju svi ponavljaju, nego na ekonomsku jedinicu društva. Dakle, kada je porodica zadovoljna, kada je porodica srećna, kada porodica radi, kada se porodica širi, razvija se privreda, razvija se standard, razvija se raspoloženje, ima manje problema, ima više novca, ima više druženja. Dakle, to Vučić radi. On želi da ubije porodicu, a to sistemski radi. Jer mi nemamo ministarstvo za porodicu. Kada Dveri dođu na vlast, mi ćemo imati ministarstvo za porodicu, jer je nama to veoma važno. Veoma je važno da se porodica stavi na prvo mesto. Upravo ono što ova vlast ne radi. Dakle, ova vlast ima cilj da razbije porodicu zbog ovoga što sam naveo. Jer smo tako sami i raslabljeni. Mi čim se grupišemo, mi smo za njih opasni. A i kad se grupišemo, imamo više snage i energije. Dakle, mi zagovaramo taj pozitivan pristup životu. Pozitivan pristup komunikaciji. Ovo što oni rade je sve degradacija, nasilje, crnilo i tako dalje i tako dalje. Zato je porodična politika broj jedan porodična politika. Jer vidite, jedino nasilje rade oni. Zar nije nasilje što nas nema, što nas je za 10 godina skoro 380.000 manje? Meni ne treba veće nasilje. Da li je nasilje to što smo u prošloj godini zabeležili podatak da je najmanje rođenih beba u prethodnih 100 godina? Da li je nasilje da je majka koja rađa prvo dete ima 30 godina? Da je to prosek starosti majke, 30 godina? Da li je nasilje što je prosek jedno dete po porodici? Da li je nasilje da nas 35.000 godišnje nestane, a po novim podacima 60.000 mladih napušta zemlju, plus ovih 35, mi dođemo do cifre od 100.000 na godišnjem nivou napusti ovu zemlju. E, mi se za to borimo. Mi se borimo za te ljude, za te vrednosti, za taj pravac, da oni ostanu ovde. Posebno što je negativno je to što oni odlaze sa tendencijom da se nikad ne vrate. Moji kumovi su napustili zemlju. I jedni i drugi kumovi. Jedni su na Islandu, drugi su u Nemačkoj. Sa tendencijom da se ne vrate. Da li je to nasilje? Nama ne treba veće nasilje. E, to je razlog zašto mi porodičnu politiku stavljamo na prvo mesto. Zato što Srbija jednostavno umire. Mi kao narod nestajemo. Za 10-20 godina neće nas biti. Ključni problem Srbije je natalitet. Mi moramo da se rađamo. A oni nam konstantno ubijaju želju za tim. Prvo ovim što sam naveo, što nam ubijaju, što nam nameću taj negativan pristup životu. Nezaposlenost. Mladi ne rade. Sami ti ne mogu da se venčaju, ne mogu da komuniciraju. Sami su sa svojim telefonima umreženi u komunikacionom sistemu, interneta i tako dalje. Dakle, beznadežno jedno stanje. Dveri nude novu politiku. Koja je ta politika? Mi nudimo porodičnu politiku koja je pronatalitetna politika. Porodična politika. Mi smo u prethodnih mesec dana predali porodičnu deklaraciju Narodnoj skupštini i krenuli smo sa ozbiljnom porodičnom kampanjom u svim lokalnim samoupravama u Srbiji. Mi smatramo i verujemo to da je bračna zajednica utemeljena između muškarca i žene i da ona kao takva je starija zaista od svih politika, od svih ideologija, od svih nacija i od svega ostalog. I da u skladu sa tim mi moramo i da se ponašamo. Porodica je najvredniji resurs koji, nacionalni resurs koji mi imamo. Mi ako se budemo posvetili obnovi porodice,
mi ćemo kao narod uspeti i pre svega izaći iz ove ekonomske i privredne krize. To je suština. Oni su obrnuli stvari. Pričaju o investicijama, pričaju o ovome, pričaju o onome, a od toga nema ništa. Narod je sve siromašniji, a porodica je sve više i više u zapećku. I ono što mislim da je ključna stvar jeste da Dveri unose jednu novinu u političkom smislu i to, evo ja ću pričati samo o ovom porodičnom segmentu. Bar u ovom delu. Mi želimo da odvojimo porodičnu od socijalne politike. Jer smatramo da su to potpuno dve različite kategorije. Naša vlast kada spominje koliko se na godišnjem nivou bruto doprinosa odvaja, oni tu ubrajaju i socijalno. Što je sigurno 70%. Dakle, oni u porodičnu politiku ubrajaju svu onu socijalnu pomoć koju daju. E, to ne može. Zato što tu strada pronatalitetna politika. Prvo, nemamo ni jedan segment ulaganja u natalitet i borbu protiv bele kuge. A svaki dan slušamo borba protiv bele kuge, borba protiv bele kuge. Da, lepo zvuči. Tako je. Dakle, mi želimo da odvojimo porodičnu od socijalne politike. Zašto? Država mora, uzimajući obzir da sigurno u određenim segmentima socijalna politika zaslužuje možda čak i više ulaganja. Međutim, to je sad druga stvar. Država mora da zaštiti porodicu. Mora. Dakle, to je obavezuje i Ustav, i naši zakoni, i međunarodno pravo, i Univerzalna konvencija o ljudskim pravima. Dakle, država mora da zaštiti porodicu. Država mora da ulaže u razvoj porodičnih vrednosti. Dakle, ne moraju čak ni nas da slušaju. Evo, ove Dveri pričaju samo o porodici, porodici, porodici. Ne moraju uopšte da ne slušaju. Neka slušaju samo Ustav i zakone i međunarodno pravo i videće da oni moraju da zaštite porodicu. E, tu je ključ svega. Mi ne želimo sporadične mere. E, danas ćemo dati malo novca ovde, sutra ćemo dati malo novca tamo, malo ćemo danas dati trudnicama, sutra ćemo dati porodiljama, malo besplatan parking. Ne. Nama treba ozbiljna strategija za porodičnu politiku. Dakle, treba nam da država sama stane iza porodičnih vrednosti, da država stane kao zaštitnik porodice, da država zna šta želi, da država ulaže u porodične vrednosti, a ne da se mi dovijamo na načine kako znamo i umemo. I vidite, tu ima jedan ozbiljan problem koji je vlast napravila. A to je što je oduzela da lokalna samouprava ima ingerencije nad svojim budžetom. Dakle, taj zakon o finansiranju lokalnih samouprava je potpuno pogrešan. Mi smatramo da lokalne samouprave treba same da odlučuju i da one imaju ingerencije nad svojim budžetom, jer ćemo i tako moći da širimo proporodičnu i pronatalitetnu politiku. Upravo smo zato mi i predali deklaracije lokalnim skupštinama. Možda odbornici i ne znaju koliko lokalna skupština ima ingerencije da pomogne porodičnoj politici i uopšte da pomogne porodicama da bi lakše i bolje živele. E sad, oni to ne mogu u određenim trenucima i posebno sad tek ne mogu zato što im je oduzeto pravo. Oduzete su im ingerencije i oni ne mogu da raspolažu novcem koji im pripada. Dakle, ova vlast centralizovala sve. Dakle, centralizovala je finansiranje i Vučić odlučuje bukvalno o svemu. O svakom dinaru koji se potroši, zna se ko odlučuje i ni za što drugo oni ne mogu da odlučuju. E, što se tiče lokalnih deklaracija, mi smo ih predali, nismo još dobili obrazloženja vlasti da li će biti usvojeni ili ne. Poznavajući dosadašnju praksu, mi apsolutno sumnjamo u to. Ono što je važno da se zna, jeste da je svaki grad dobio deklaraciju gde Dveri tendenciozno traže da se svaki grad proglasi zaštitnikom porodice. To je jedini način da mi nešto uspemo u lokalnim samoupravama i jedini način uopšte da odbornici shvate zašto je ova porodična politika važna.
Da, mnogi stručnici su gostovali u ovoj emisiji pa su rekli političari ne žele da se, uz dužno poštovanje prema politici vašeg pokreta, ali ne žele da se bave nekim stvarima koje ne mogu da donesu rezultat, vidljiv rezultat odmah. Pa onda to neće doprineti njihovoj popularizaciji i nekim njihovim možda i ličnim interesima, nego pre ćemo da raskopamo jednu ulicu pa da je ponovo asfaltiramo pred izbore, nego što ćemo da govorimo i da radimo po pitanju nataliteta u našoj zemlji, jer će tu rezultati biti vidljivi tek za 5, 10, 30 godina. Ima li istine u tome? Pa da, tako je. To je sve njihova demagogija. I to apsolutno ne stoji. Oni uopšte ne posmatraju na porodičnu politiku na pravi način, jer cilj vlasti upravo i jeste, kao ono što sam malo pre rekao, da porodica ne dođe u prvi plan. Zbog svega ovog što sam malo pre naveo, vezano za deklaracije koje smo mi predali, što je nas u stvari navelo? Naveli su nas ovi katastrofalni podaci. A kada se mi suočimo sa situacijom da naš narod umire, kada se suočimo sa podacima da je više od 27% procentualno građana Srbije ima više od 60 godina starosti. Evo ja postavljam jedno najnormalnije pitanje, prosto, laičko, kako ćemo mi isplaćivati sve te penzije? Pa mi ćemo za 10 godina biti država staraca i samo penzionera. Odakle nam novac u budžetu da mi isplaćujemo tolike penzije? Kada je toliko starosna granica pomerena. Evo sad je, mislim, 42 nešto godina je prosek u Srbiji starost. Dakle, mi postajemo nacija staraca, a ne ulažemo ništa u obnovu i u natalitet. E sad, šta sam ja danas ključno hteo da kažem i važno i po prvi put. Evo, vi možda imate i, ne možda, nego imate i ekskluzivno, ekskluzivitet u vašoj emisiji i hvala vama na pozivu, da čujete na koji način mi želimo da promovišemo našu porodičnu politiku i na koji način mi vidimo da Srbija može da izađe iz kompletne krize. Dakle, sad pričamo o konkretnim stvarima sad. Tako je, pričamo o konkretnim stvarima koji su uzrok svega ovoga, ovoga što sam sada pričao. Dakle, mi, pošto se već dugo bavimo porodičnom politikom, došli smo do zaključka da od svih tih mera koje su se do sad pojavljivale, mi imamo tri mere se ističu kao najvažnije i nekako najpipljivije i vidimo da ljude jedino to interesuje. I mi smo sveli našu porodičnu politiku na tri mere za koje smo uvereni da su bukvalno pobeda za izlazak iz naše krize i ove mere su dugo stvarali naši i ekonomski stručnjaci, privredni i kompletan savet Srpskog pokreta Dveri je učestvovao u stvaranju ove tri mere. Dakle, kao prvo, mora se izvršiti poreska reforma, koja je katastrofalna. Šta to konkretno znači? Dveri predlažu da se porez na zaradu tretira tako po broju članova domaćinstva i bračnom statusu. I mi smo uzeli proseke u Srbiji sada plate 48.000 dinara. To je neki republički prosek. I evo, mi smo uzeli čistom matematikom, došli do jednog vrlo jednostavnog zaključka i ovo je odgovor na vaše prethodno pitanje. Nije tačno da je za 10 godina rešenje, nije tačno da je važno da kopamo asfalt i da na taj način mi nadomestimo porodicama ono što im fali i nije tačno da ne može za kratko vreme da se uradi. Evo, ovo je vrlo konkretno. Uzmimo da je plata 48.000. Porez na zaradu na platu od 48.000 jeste 5.500. Dobro. Ako ste venčani, stupili ste u brak, imat ćete olakšicu od 25%. Dakle, porez više neće biti 5.500, porez će biti 5.000. Ako imate jedno dete, 50%
ćete imati olakšicu u plaćanju poreza. Porez više neće biti 5.500, porez će biti, evo tačno, 3.340 dinara. Dobro. Ako imate dvoje dece, imat ćete 75% olakšicu. Dakle, neće više biti 5.500, nego će biti 1.670. I ono što je ključno i što danas želim da poručim, jeste, porodice sa troje i više dece neće plaćati porez na zaradu. To je ozbiljna novina koju mi unosimo u politički život. A šta to konkretno znači? Evo da uzmemo jednu petočlanu porodicu. Dobro. Gde radi i otac i majka, što je retko. Ali evo da uzmemo za primjer da radi i muž i žena da rade. Dakle, po 48.000. To je 96. Kada se njima da pravo da ne plaćaju porez, oni će imati oko 18.000 više. Da li možete da zamislite da jedna petočlana porodica danas ima 18.000 dinara više u svom džepu? Ja bih za to mogao da uzmem kredit, stambeni, možda mi treba auto, možda mi treba da školujem decu, možda mi treba da vratim dugove, možda mi treba da imam dodatni keš za bilo šta. Dakle, 18.000 dinara će svaka porodica imati više, ona porodica koja bude imala troje i više dece. Jer vidite koju teoriju mi zagovaramo. To jest ne teoriju, nego pravac. A to je danas slučaj. A slučaj u Srbiji je sledeći. Što više dece imaš, ti si siromašniji. A mi zagovaramo, što više dece imaš, imaš više para. Dakle, što imaš više dece, tvoj kućni budžet je bogatiji. Što deluje suludo. O, kako, pa imam veće troškove. Tako je. Ali država napokon mora da pokaže ozbiljnost i da država kao zaštitnik porodice tvojoj porodici da stimulans. Jer si ti rešio suštinski problem ove zemlje, a to je demografska slika. Dakle, ti si se borio da ova zemlja, to jest vi, tvoja porodica, vaša porodica, se borila da ova zemlja izađe iz krize tako što ste dali svoj doprinos. Povećali ste natalitet. E, država pomaže i vas. Država pomaže i tvoju porodicu. Tvoja porodica će živeti bolje. Što više dece budete imali, imat ćete i lepši život, stabilniji život i imat ćete više novca. To dođe kao jedan vid nagrade, je li tako, za doprinos državi? Tako je, ali to je samo iz jednog razloga. Država je stala iza porodice. Nije stalo nekakvo takozvano ministarstvo za populacionu politiku i demografiju koje ne postoji, gde aktuelna ministarka bez portfelja izlazi sa populističkim izjavama, gde predsjednik vlade drži savet za populacionu politiku i izlazi. I zamislite kakvi su njihovi zaključci. Da li sad, evo građani koji ovo gledaju, kada čuju da je zaključak saveta vlade za populacionu politiku, treba da se uradi, moramo to napraviti, trudit ćemo se, to što bolje mora i tako dalje. Pa kakvi su to zaključci, kakva je to neozbiljnost? Pa da li država, da li premijer takve izjave sme da daje? Dakle, mi smo nesigurni i oni su nesigurni. Porodice su nesigurne jer država ne stoji za njih. Ljudi ne rađaju decu jer su nesigurni. Nemaju nikakav vid zaštite. Zato služi država. Država služi da pruži zaštitu. I ovom merom, jednom od ove tri, ovom merom bi država pokazala da je ozbiljna, da država ulaže u porodicu, da država želi da reši demografski problem. Evo, malo pre ste rekli da vlast izjavljuje da oni to ne mogu da urade u kratkom vremenskom periodu, da je to nemoguće. Evo kako je moguće. Da li se ovako rešava demografsko pitanje? Ovako se rešava demografsko pitanje. Stimulacijom. Ja potpuno razumem bračne parove. Kako da oni uopšte pređu na taj korak prvo na brak,
A vidite, sad se vraćam na lokalnu samoupravu. Gde lokalna samouprava može da pomogne? Lokalna samouprava može da stimuliše bračne parove. Da ih stimuliše na sve ostale načine koje budžet, da stavka u budžetu lokalne samouprave bude odvajanje za porodicu. Dakle, lokalna samouprava može da podstakne. Jer šta fali današnjim bračnim parovima? Fali im stimulans. Fali im sve, ja da vam kažem. Pa fali im sve, ali vidite, rađanje je potpuno normalna i prirodna stvar. Ljudi se ne odlučuju samo zato što su nesigurni. Ali, gospodine Pejoviću, meni se ovdje javljaju žene pa kažu pa kako ja sada da ostanem u drugom stanju kad meni poslodavac traži da ja potpišem tamo da neću biti trudno naredne dve godine. Kako da ostanem u drugom stanju ako znam da ću dobiti otkaz kada to saopštim na poslu? Da se neću vratiti nakon porodiljskog bolovanja? To je ozbiljan problem. To je ozbiljan problem. Evo, ponovo ću reći jednu bitnu stvar. Mi smo izradili zakon o zaštiti porodice, gde će ući svi ti kritični segmenti i sva ta najosjetljivija pitanja. Mi i u ovoj deklaraciji, sada evo kad ste već to spomenuli da kažem i ovo, mi i u ovoj deklaraciji predviđamo da se omogući taj part time, skraćeno radno vreme, da pre svega majke koje su se vratile sa porodiljskog budu u prednosti na tržištu rada pri dobijenju novog posla. A da ne govorimo o ovome da trudnicama ne, to je prvo protiv zakona. To je upravo ono što ova vlast radi. Krši zakon svakoga dana. Dakle, majci koja treba da rodi novi život oduzima pravo da svoju porodicu bar egzistencijalno obezbedi. Tako je. E sad, šta, vidite, ponovo ću se vratiti na lokalnu samoupravu. Dakle, lokalna samouprava može da stimuliše da majke, porodilje, žene, samohrane porodice, jer njih ima dosta u Srbiji i ne smemo da ih zaboravimo, i samohrane majke, i samohrane očeve, a i porodice u kojima niko ne radi. Šta da urade? Pa da lokalna samouprava, te navodne strane kompanije koje toliko grade i ulažu, da njima nametne porodičnu politiku i da im kaže, nema problema, hoćete da gradite na našoj zemlji, hoćete da zarađujete od naše lokalne samouprave, hoćete da rade naši radnici, to jest naši građani za male plate, nema nikakvih problema. Ali i za to postoje uslovi. Neka se majke, porodilje, samohrane porodice, samohrane majke, samohrane očevi stave na prvo mesto pri zapošljavanju. Vidite kako oni mogu da reše problem? Ne, drugačije se radi. Ti ne možeš u Srbiji da se zaposliš ako nisi član Srpske napredne stranke. Dakle, mi svi treba da budemo članovi Srpske napredne stranke ako želimo da radimo, ako želimo da privređujemo. Dakle, nama se ne dozvoljava ni elementarno pravo da privređujemo za ovu zemlju ako nismo članovi Srpske napredne stranke. Dakle, oni nam ni to ne daju. Ti ne možeš da radiš, ti ne možeš da živiš ako ti nisi član Srpske napredne stranke. Mi koji nismo članovi Srpske napredne stranke, mi svi treba budemo osuđeni na propast, na siromaštvo, na glad, na žeđ, na neplaćenu struju, na neplaćene račune. Pa koliko je prezaduženih porodica? Koliko je samo u Srbiji prezaduženih porodica? Ovaj zakon koji mi donosimo će i taj deo doticati. Dakle, koliko je samo porodica u Srbiji koji ne mogu da vrate svoje dugove? Zato što su prezaduženi, jer su uzeli stambene kredite. Država ih je prevarila. Ona ih je prvo prevarila, pa posle banke. Dakle, država je prevarila građane Srbije. Vi ste svedoci, najčešće ovdje u Beogradu se dešava da izbacuju sada iz porodičnih domova majke sa malom decom, sa bebama itd. Kada Dveri dođu na vlast, i to želim da poručim svima koji gledaju ovu emisiju, niko neće biti izbačen iz porodičnog doma, nego će država morati da preuzme obavezu i teret zajedno sa svojim građanima i da im pomogne u vraćanju kredita, da ih stimuliše da žive. Jer kako god vi posmatrali političku scenu,
ili privredu ili ekonomiju, dođemo do zaključka da je porodična politika srž svega. Dakle, srž je svega. Ako mi budemo uticali na to da se porodična politika promoviše, mi ćemo uspeti ovo da rešimo. I Dveri neće dozvoliti da ljudi budu izbačeni. Svako ima osnovno ljudsko pravo da ima struju, da ima vodu i da ima hleb. A to upravo ova vlast radi. I vraćam se na početak emisije, na vaše pitanje o nasilju. Pa da li je nasilje što se svaki dan izbacuju porodice iz kuća, iz ulica? Kako to ova vlast brine o građanima Srbije? A zašto ih ne pomogne? Zašto im ne pomognu? Zašto ne preuzmu teret odgovornosti da vrate svoje dugove, da pokrenu nekako ekonomski rast? Na takav način? Ne. Oni nas konstantno ubijaju. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, koje se nama? Pozdravljam vas, posebno vašega gosta. Vrlo kratko, nema dugo. Zašto sebi predsednica Skupštine i predsednik države dozvoljavaju da nekoga Srbina, kao što su članovi Dveri, naziva fašistima? To je neverovatno. U srpskom narodu nikada nije bilo fašista. Bili su vrlo rijetki. A danas su to Vučić i Maja Gojković. I mi njima možemo isto kazati da su oni fašista. Kako oni mogu nama kazati? To je neverovatno. Vučić nije nikome izašao na duel, samo je izašao na duel svojim roditeljima kod Marića. A najveći, ove godine kažu, problem poljoprivreda podbacila. Pa praziluk rodio, praziluk na sve strane. Broj jedan praziluk Vučića je Mitrović, broj dva Marić, broj tri Đuka i tako dalje. To reklame, to izlaze karikature u inostranstvu, čak sam gledao. Koliko ima Vučić praziluka? Kako je sin Mitrovića? Vučić ga izvukao iz zatvora, koji je trebao debelo da robija, i odveo ga u Englesku. Eto, toliko, ne morate komentarisati ako hoće, hoće. Prijatelj. Hvala što ste se javili. Hvala i ako hoćete, hoćete. Vidite, mislim da je čovjek sve rekao. Čovjek je sve rekao. Hvala vam što ste i vi potvrdili da su jedini nasilnici u ovoj zemlji Aleksandar Vučić, njegovi kumovi i ostala njegova politička kamarila zajedno sa predsjednicom Skupštine i Aleksandar Martinović, šef poslaničke grupe. Međutim, ja imam važniju stvar još danas da kažem koliko mi je još vremena ostalo, a to je šta mi hoćemo da uradimo da bi ovom narodu bilo bolje. A to je druga mera koju mi želimo danas da predstavimo, a to je direktna i indirektna pomoć porodicama. Dakle, dečiji dodatak više neće biti posmatran kao socijalna kategorija. On će biti proporodična i pronatalitetna kategorija. Zašto? Zato što smatramo da je dečiji dodatak veoma, veoma bitan stvar za stimulaciju i za unapređenje porodice. Međutim, sa veoma ozbiljnom rezervom da će se dečiji dodatak dodeljivati roditeljima samo socijalno odgovornim roditeljima. E sad, to u primjeru od ove plate od 48.000 iznosi konkretno 5% od te plate za jedno dete i 10% za drugo i 15% za treće i za svako naredno, tako je, za svako naredno dete. No, međutim, ta cifra u ovom trenutku nije toliko važna koliko je važno da se zna da to više neće spadati u socijalnu kategoriju. Ovo je mera porodične politike, dečiji dodatak, socijalno odgovornim roditeljima kao nagrada i kao stimulans za svoju porodicu da mogu normalno i pre svega da mogu da se razvijaju i da ne moraju da više brinu o najosnovnijim potrebama. Kao druga stvar, mislim da to još uvijek nije dovoljno razvijeno kod nas. Nekakav je osjećaj da država stimuliše plaćanje vrtića roditeljima. To uopšte nije tačno. Dakle, besplatan vrtić za svako drugo dete i tako dalje. Dobro. Besplatan prevoz, ishrana u vrtićima koja mora... Ja sam iz Zrenjanina. Tamo isto u vrtićima ishrana nije prilagođena standardima i tako dalje i tako dalje. Dakle, to se sve apsolutno mora usaglasiti da taj kompletan predškolski sistem mora biti zaista
zaista, ne samo što mora biti utemeljen, on mora da bude u harmoniji od početka do kraja kompletnog segmenta. I ono što je, ja mislim, u ovoj tački najprimamljivije jeste baby kredit. E sad, mi u ovoj tački predlažemo da država, i to ćemo mi raditi kad dođemo na vlast, na namenski račun svakog novorođenog deteta uplatimo prosečnu platu. To je sad 48.000. Dobro. Ali da se to oroči na 18 godina. I da roditelji mogu da uplaćuju. Zašto je ovo bitno? Ovo je bitno zbog tog stimulansa. Ja lično, kada bi mi država dala 48.000, oročila mi na 18 godina, ja se to ne mogu da podignem. Znate kakvi smo mi? Danas mi fali za struju, sutra mi fali za benzin. Uzmeš malo. Ovako ne. Svatate koliko je to duboka misla. Država razmišlja šta će tvoje dete da radi kad napuni 18 godina. Kada dođe taj 18. rođendan, a ti si uplaćivao svom detetu, jer zašto ne bih uplaćivao? A ne mogu da podignem. Pa se onda uključi kompletna porodica. Tetke, babe, strine, ujne, svi da uplaćuju. Ne mora za rođendan ništa, neka mu uplati. Parafraziram, a samo hoću da vam plastično dočaram koliko je to fantastična ideja. I kada napuni dete 18 godina, dete može to da podigne i da koristi za školovanje i tako dalje. I treća mera, pošto nemamo puno vremena, jeste sticanje, mislim da je najvažnija danas, porodičnog doma. Država će da subvencioniše kamatu za bračni par koji uzima kredit za sticanje porodičnog doma i to da u pet prvih godina bude oslobođen poreza na imovinu, da se u naredne dve godine država subvencioniše kamatu za brak. Za prvo dete još dve godine. Za drugo dete još dve godine, za treće dete još tri godine, za četvoro dete još pet godina. Dakle, koliko tu godina dođe da država pomaže i subvencioniše, to je ono što sam malo pre govorio, da država preuzme teret i obavezu sa svojim građanima koji žele da stupe u brak. Hvala vam, gospodine Pejoviću. Hvala vama i samo želim da poručim još jednu stvar. Molim vas. Dakle, želim da poručim svima koji ovo gledaju. Nada postoji. Moramo pozitivno da gledamo, izlaz iz ovoga postoji, nije sve mračno i depresivno kako je ova vlast pokazala da jeste i šta nam nameće svakodnevno. Porodična politika je rešenje, Dveri su rešenje, kada Dveri dođu na vlast, stvari će krenuti na bolje. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vam. Poštovani gledalci, bilo ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Mi se ponovo vidimo sutra sa početkom u 10. Ja ću se zahvaliti butiku Max, Okače broj 2 Pančevo, ali pre svega hvala vama što ste bili uz nas. Vidimo se ponovo sutra u 10. Doviđenja.